nikakve, ko bezbeđuje, mi nema ovde navijača, nema ničega, nema koliko da dugo. Stiže Igore, ko si? Tu su svi koji treba da budu Sport Network, znači, SOS kanal. Dobrodošli na pres konferenciju koja se održava povodom 15. večeri borilačkih veština i međunarodnog Kyokushinkai meča reprezentacija Bugarske i Srbije, koji će se održati u subotu 24. septembra u hali Šumice sa početkom u 17 časova. Mi se nalazimo u pres sali Sportskog centra Šumice, a sa mnom su prisutni i predstavnik Sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda, gospodin Novica Todosijević, sa moje leve strane. Sa moje desne strane je predsednik najuspešnijeg kickboks kluba u Srbiji, gospodin Marko Simić. I do gospodina Todosijevića se nalazi i gospodin Igor Sučević, predstavnik Jeet Kune Do i Eskrime organizacije za Srbiju. Ono što je posebno interesantno, ovo je praktično 15. jubilarno veče borilačkih veština, najveća manifestacija te vrste u Srbiji i u prethodnoj Jugoslaviji. Program 15. večeri borilačkih veština u revijalnom delu nastupit će najbolji od najboljih, realni aikido, ninjutsu, kickboks, brazilski jiu-jitsu, Wing Chun, Jeet Kune Do, Eskrima, Krav Maga, aikido, klasični aikido i na kraju tog revijalnog programa nastupit će Kyokushinkai deca pioniri, oni koji su budućnost Kyokushinkai sporta i sporta uopšte. U takmičarskom delu, odmah nakon toga, ide meč reprezentacija Bugarske i Srbije, biće 20 borbi, od najmlađih pa do najstarijih. I nakon toga, to je predseniorski deo, biće jedan super fajt za trofej Beograda u Kyokushinkai sportu. Nastupit će najbolje evropske juniorke, Klaudija Gavris iz Poljske i Ivana Manić iz Srbije. A sada bih dao reč gospodinu Novici Todosijeviću. Pre svega, dobar dan. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da sam danas ovde sa vama. Pozdravljam sve prisutne u ime Sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda i naravno u ime gospodina Slavka Gaka, sekretara Sekretarijata za sport i omladinu. Ono što bih hteo ovom prilikom da istaknem, a to je izuzetno dobra saradnja sa Kyokushinkai savezom Beograda i nadamo se da će, kao i ranijih 14 puta i ovaj 15. put, biti izuzetno kvalitetno, lepo organizovan, kao što je to bio slučaj do sada. I ovom prilikom bih se obratio našim dragim sugrađanima da iskoriste ovu priliku i da dođu, da uživaju u večeri borilačkih veština u Sportskom centru Šumice. Hvala. Dobar dan svima i u moje ime, kao što je rekao Žarko, ja sam Marko Simić, predsednik, glavni trener kickboks kluba Pobednik. Prava je šansa da jednu ovako lepu sezonu završimo na jednom ovako lepom spektaklu koji Žarko, kao što svi znamo, već poslednjih, evo sad je već 15. godina, veoma uspešno organizuje. I iskoristio bih ovu priliku takođe da pozovem naše sugrađane da ne propuste ovu šansu, jer ovo je pravi jedan borilački spektakl. Koliko tu samo ima borilačkih veština možete videti iz programa, to zaista nije lako okupiti i sve uskladiti i sinhronizovati. Hvala gospodinu Žarku, što evo, ja ne znam više ni koju godinu po redu on poziva baš nas da predstavljamo naš sport, kickboks. Nemam šta više da dodam osim sugrađani da dođu. I još jednom hvala gospodinu Žarku i naravno hvala Gradskom sekretarijatu za sport i omladinu što uopšte misle na ovakve stvari, jer zaista bez njih ovo ne bi bilo moguće. Hvala. Nama je čast da učestvujemo, iako svake godine učestvujemo na večeri borilačkih veština, zaista nam je čast i zadovoljstvo da i ove 15. jubilarne manifestacije, na ovoj 15. manifestaciji uzmemo učešće.
Ovo je najveća i, rekao bih, jedina prava manifestacija ove vrste kod nas i zato mislim da bi ljudi trebali zaista da dođu da vide to kako izgleda uživo. Posebno nek pozdrav ljude koji su zainteresovani da treniraju nešto, a nisu sigurni u čemu je razlika između ove ili one veštine ili šta se gde radi. Nemojte da gledate na YouTube-u, dođite 24.9. u Šumice pa pogledajte uživo. Takođe, želeo bih da istaknem da će u tom takmičarskom delu nastupiti zaista talentovani Kyokushinkai borci i sada mogu već da kažem i velika imena. To je u stvari perspektiva i evropskog, a ne samo bugarskog i srpskog Kyokushina. Znači, to je Zornica Kostova, šampionka iz Bugarske, a znamo da je Bugarska zemlja svetskih prvaka u Kyokushinkaju. Tu je naša Ivana Manić, dvostruka juniorska evropska šampionka, Klaudija Gavris, šampionka All American Opena, tu je Boris Milović, balkanski prvak za 2016. godinu i plejada mladih boraca. Još jedno napominjem, dve selekcije godišta od 10 pa do onog najstarijih seniorskog uzrasta. Znači, to je ono što je bitno. Znači, budućnost Kyokushina u Srbiji ovim praktično zagarantovana. To je taj lanac koji se ne prekida već preko 20 i nešto godina. Ono što trebamo da kažemo i da se zahvalimo još jednom Sekretarijatu za omladinu i sport grada Beograda, gospodinu Slavku Gaku, a treba takođe reći zaista dragocena pomoć Ministarstva omladine i sporta koje preko 12 godina podržava 15. veče borilačkih veština, Kyokushinkai sport uopšte. I evo, gospodin ministar Vanja Udovičić takođe je nastavio sa tom podrškom i ovom prilikom se mi svima zahvaljujemo. Takođe još jednom treba reći da Sportski savez Beograda, Sportski savez Srbije, čiji će predstavnici i biti na ovoj manifestaciji, takođe podržavaju ovu manifestaciju. Organizatori ove manifestacije su Kyokushinkai savez Beograda i Kyokushinkai savez Srbije. Što su došli, Sport Networku. Šta konkretno očekujete sada da ovo bi bilo? Biće više Kyokushinkai borbi. Te one koji vole borilačke veštine da dođu na 15. veče